kada vidim da je s nekim drugim ljudima pozitivan, a onda kad dođe pored mene bude onako malo smoran. Kada mu je zabavno za stolom. E, pa to, da. Kao da nekad, e, pa zbog toga ja nekad tripom u svojoj glavi da njemu možda samom ono više dojadilo. Zato što nekad mi izgleda kao da za stolom kad sedi, kad smo ono svi, kad se skupimo, on bude onako veseo. I onda kad se vratimo tamo ono naš krevet, kad legnemo, on se smori. Ali on meni kaže da ja tripujem, da to nije tako, da je on smoran. Luna, da li ti imaš novca? Imam. To je dobro. Zbog čega? Samo te pitam. Želim da znam da to nije možda razlog tvog neraspoloženja. Ne. Ne. Meni novac nije bitan nikad u životu. Meni je bitno samo da imam ljubav i pažnju. Ništa više. Luna, da se niste možda malo previše uvukli u krevet? Da. To je sigurno. Sigurno je to. Previše smo zajedno, previše smo. Da uspemo da izdržimo još ova 3 mjeseca i da iđemo napolje, da budemo zajedno, da uživamo, da se venčamo, da pravimo bebe, sve što smo planirali. To su divni planovi, Luna. Da, jesu. Sam te malo pre da li imaš novca. Rekla si da imaš. Da. Nisam ni ja mislio da je to razlog tvojeg neraspoloženja. Dobro. Da li bi želela sa nekim da razgovaraš? Da. Osoba koja mi mnogo nedostaje. Osoba koja može da mi smiri, jedina. Luna, koga želiš, mamu ili tatu? Aj, oj, koga moram da biram, tako užas. Ne mogu da budu zajedno nikako. Užasno, ne znam. Tato, nisam uopšte čula od početka nego. Ali mama mi mnogo nedostaje, isto ne znam. Volela bih da ih čujem oboje. S mamom sam se i videla i čula. I znam da bi me ona najviše od svih utešila, ali možda bih voljela da čujem i tatu, da vidim kako je on i da može se mi biti lakše. Zato što ga i sanjam baš jako dugo. Volim ih oboje previše, to su moji heroji, to su ljudi koji su mene. To ne sumnjam. Ja mislim da bi svako dete želao da ima roditelje kao što imam ja. Ali eto, bude da čujem tatu, zato što, ako mogu naravno, zato što sam mamu čula i znam šta mi ona... Šta...